imam zadovoljstvo i čast da najavim program. Programa je sve više i više i čini mi se da su sve kvalitetniji i kvalitetniji. U godinama nećemo pričati, ali zaista mislim da iza svega ovoga što se ovde dešava stoji jedan veliki rad. Članica čije slike ćemo danas videti, u stvari već vidimo, a koja će ovde biti mesec dana i koja će govoriti poeziju je u penziji malo više od 20 godina i poželjela je odlaskom u penziju da i dalje bude aktivna, verovatno je u pitanju takav sklop ličnosti i odlučila je da se učlani ovde. Počela je prvo je bila član sekcije ljubitelja poezije i proze i tu je ostala do današnjeg dana i otuda ova ljubav i ovaj današnji program koji je posvećen Jesenjinu, znači Jesenjin za sva vremena. Jednom kada smo putovali, znači davno je to bilo, kada smo negde putovali sa klubom, neki program poetski je bio, ja sam prvi put čula kako ona govori stihove na pamet, znači bio je Jesenjin, bili su to i neki drugi stihovi i mene to prosto oduševilo, kupila me za sva vremena, jer sve stihove zna i govori na pamet. Slike koje danas vidite nisu ovde prvi put, znači ovo je, mi smo stigli do 10 da brojimo, a možda smo i pogrešili, najmanje 10. izložba, samostalna izložba slika ovde u klubu, što znači da ona i dalje radi, da je kreativna i da ima taj, tu stvaralačku crtu i mislim da je to jako značajno i da je održava i omogućava da još bolje živi i da se osjeća zadovoljno i srećno. Ne znam šta bih rekla, osim da, eto, ja sam je predložila da jednom prilikom da napravi program o Jesenjinu. Ona je to prihvatila i ja želim da se zahvalim ovom prilikom u ime svih vas i u svoje lično ime. Vi već svi pretpostavljate o kome se radi, ali moja obaveza je da je predstavim. To je Mira Dragana. Hvala. Čast mi je i zadovoljstvo da prisustvujem otvaranju izložbe Mire Dragana i kažem nešto povodom toga. Nisam posebni stručnjak za ovu oblast, ali o mirenim slika mi govori oči i srce. Veliki sam ljubitelj njene slika. Ne znam koja je ovo po redu Mirina izložba. Verujem da ni ona to ne zna. Ne bavi se statistikom, iako je po struci ekonomista. Odlaskom u penziju, svim srcem se predaje svojim ljubavima, pesništvu i slikarstvu. I veoma, veoma je uspešna u tome. Mira je izuzetna ličnost. Njen optimizam, blagost, dobrota, vrednoća i lična intima su izraz njenog duševnog stanja kao odgovor opšte ljudskog naspram nehumanosti i svega lošeg u društvu. Motivi njenih slika predstavljaju netaknutu prirodu, bujno zelenilo, eksploziju boja i idilične kućice nad kojima se nadvilo nebo čudesno plovetnjela protkano oblacima i sunčevim zracima. Njenim slikama je oduševljen i akademski slikar Viola Flora, hvalio je njenu želju i talent da na platna prenese ono što nosi u sebi i sve ono što je okružuje. Mira slika salaše, letnje puteve, šumske staze, potočiće i sve ono što čini pejzaž ravnice. Njeni salaši su simbol jednog načina života i znamenje prošlosti. Ona je pesnik Banatske ravnice, njenih predela i njenih ljudi. Njene slike odišu mirom, toplinom i tišinom. Talent Mire Draganov je kao izvor bistre vode, nepresušan i beskrajan.
Poznati vojvođanski slikar Sava Stojko je dozvolio Miri da slika motive sa njegovih slika. Na taj način je potvrdio da je izuzetno talentovana. Volim njene pesme i njene slike, jednako je uspešna u obe umetnosti. Draganova je rođena 14. februara na dan Svetog Trifuna i Svetog Valentina. Kao da je rođenjem namenjeno da puno radi i stvara za svoju porodicu i pruža ljubav stihovima i svakako svojim slikama. Nas dve smo generacija, u osmoj smo deceniji. Citirašu Miku Martinovog, koji je za nas dve rekao, ni godine im ne mogu ništa. Pa da verujemo da je tako. Da verujemo? Da. Slikaj, draga Miro, još mnogo, mnogo godina na uživanje svih ljubitelja tvoje umetnosti i svih nas koji te mnogo, mnogo volimo. Napiši par rečenica, stvarno ne znam koga bi više zamolila i nije važno. I ja sam to napisala i javim se da je gotovo. Ona kaže, neću da mi čitaš, hoće da bude za mene to iznenađenje. Za mene je to veliko priznanje, koje si, to je meni jako bilo drago, verovala si u mene. Bilja je izdala 7 knjiga, a ja da sumnjam u ovo malo. Hvala. Sad, dragi moji, nastupamo pravi onaj program, a to je naši muzičari, naši pevači i na kraju ja. Danas ću vam govoriti o ovom lepotanu, Sergiju Jesenjinu. To ću da pročitam, to je nešto uvodno nekoliko rečenica. Danas ćemo vam, moji prijatelji i ja, pričati i pevati o ovom glavokom lepotanu, Sergiju Jesenjinu. Rođen je u ruskom selu Konstantinovu, ja ću malo požuriti, jer to su oni koje vi očekujete sigurno da pređemo na pesme. Sergiju Jesenjinu, rođen je u ruskom selu Konstantinovu 1895. Majka mu je bila domaćica, otac mesar. Detinjstvo je proveo kod babe i dede po majici. Sa 16 godina odlazi u Moskvu na školovanje. Njegovi su želeli da bude srpski učitelj, što on nije prihvatio. A potom u Leningrad. Imao je sina i ćerku iz prvog braka i dva sina iz vanbračnih zajednica. Nikada nije zaboravio porodicu i rodni kraj, ali velika ruska prostranstva i način života učinili su da ih retko posećuje i zato je patio. Dopisivao se sa porodicom i svu svoju tugu prelivao u stihove. Tako je često, najčešće je pisao majci, pa kaže: još si živa ti starice moja, živ sam i ja, pozdravljam te snaj. Nek se zari kolibica tvoja i nad njome ne izreči sjaj. Meni pišu da tajeći zemlju brižna za mnom tužiš svaki dan. Da izlaziš na drumku u šetnju uvijena u stari kaftan. Da u sotonu te plavo muči ista i slika i kut. Tobož da me u kapanskoj tuči udari o nož u srce ljut. Ništa, majko, smiri se i stija, to je grozno bunilo, jadne. Nisam ja tako očajna, Bekrija, da ne vidim tebe, a da vrem. Kao nekad, ja sam i sad nežan i jedino sanjam sve o tom da me prođe jad, crn, neizbežan i da što pre dođem doma svom. Vratit ću se, kad listaju naše grane i kad bukne sve. Ne budi me ti tad u razdenje kao 8 leta što si pre. Oh, ne budi od sanjene šumove, ne uzbuđuj to što se ne zbi. Odveć rani gubitak i umor, pruži meni život što ne bi. I ne uči da se mora pusti. Nema više vraćanja ka staro i jedina uteha si moja, svetlost što mi sija uvek istim žarom. A sad će vam nešto, jedno pesmo, otevati našim. Oh,
pa ne pevam ja kako što ja. Jesenjinova druga žena Isidora Duncan, američka balerina irskog porekla, 18 godina bila starija od njega, sa kojom je proputovao Evropu i stigao do Njujorka, tragično izgubila život zatvorivši sopstveni šal vratima automobila u Italiji. A ženi je pisao ovako. Pamtite, naravno vi sve pamtite kako sam stajao uza zido krvi, da se nervozno po sobi klatite i nešto oštro dobacujete mu vi. Rekao ste da ćete sve da prekratite, da vas izmučuje moj život gadan. Da je vreme da se posla latite, a da je meni suđeno da sve niže padam. O, draga moja, niste me voleli mnogo, niti ste znali da sam u ljudskom paklu ja, bio ko satar konj u peni, iznemogo, zauzdan konjanikom što ne poznaje strah. Niti ste znali da sam se gušio u dimu nem, da sam se zato gušio što ne razumem kuda nas, kuda nosi sudbina događaja. Lice, licu, ne vidi se lice, veliko se vidi na odstojanju, dok huči more i pršte kapljice, lađe tada u šalosnom stanju. A sad ćemo po tom šalu, otpevat će nam naša Roza. Yes.
Senjin je mnogo volao životinje i jedini je ruski pisac koji je sa toliko duše pisao o njima. Taj zlatokosi lepotan rzanski vezovi šuma o jednoj heruši piše ovako. Jutro s ranom gde strn šumi lupka, gde se beli trska i guguti, sedmoro je oštenila kučka, sedmoro je oštenila žutu. Do sumra grlila i knežno i lizala ni zlatu što rudi, i slivo se mlad sok neizbežno iz tih toplih materinskih grudi. A uveče ga živina juri da zauzme motku i plus mlad, i zašto je ta domaćin tmurni i svu štenad potrpo u džak. A ona je za njima trčala. Stizala ih kao kad buhode i dugo je drptala nezamrzla površina vode. Nemo, pod milost, po povratku vukuce pod mini ližući sok s bedara leni, mesec je se nad izbom učini kao jedno od kućića njeni. Zurila je u svoj plavi glatki, zavijela bolno za svojima, a mesec je kotrljao tanki i zašao za kum u hodima. Nemo, kod milosti i sreće kad joj bace kamičak niz brej, pale su i njene oči pseće kao zlatni sjaj zvezde u sne. A sada će vam naša Slavica nešto iz kafane gde je boravila. Gde je boravila i se njega. O cigani, gde ste? Odavno vas ne traži. Hoću noća spava, tu da ulaži. Svirajte za mene, za te. Oh,
Najveći deo života Jesenjin je provodio po kafanama. Tu je stanovao, hranio se, pisao stihove, prodavao i živeo od toga. Jedna pesma od tih koja je napisao glasi ovako. Grubima radosti po hleba, a nežnima žalosti po toga. Meni baš ništa ne treba, nit mi je žao ma koga. Žalim još sebe pomalo, žalim beskućno pseto, putanja me ova pravu krčnu dovede, eto. O, zašto grdiš vanciko, pa zar nisam sin zemlje naše? Svako je od nas zalago pantalone svoje za čašu. Gledam kroz prozor u setu, duši jadi sveti, mokra u sunčanom spletu, ulica predano leti. A na njoj balavac klima, vazduh su sve prozirno od blažem izgledima i čačka svoj nos mirno. Čačkaj tom svojom rukom dragom i ceo svoj prst guraj, samo sa istom snagom u dušu svoju ne diraj. Gotov sam već, istupam, bezbroj je flaša u stroju, ja samo za pušače sakupljam, da dušu zapušim svoju.